Poštovani građani, predlog ovog zakona doživljavam kao krajnje human i altruistički pokušaj da se riješe problemi parova, odnosno ljudi koji ne mogu da imaju svoju djecu. A njih nije malo u Crnoj Gori. Ja imam podatak da fali od 10 do 12% ljudi imaju problem sa plodnošću u braku. Međutim, nisam potpuno sigurna u ono što piše u zakonu koliko je ovaj zakon etički iz raznih stanovišta i upravo tu nam fali ta javna rasprava o kojoj se moglo više govoriti. A ovo u smislu da je zakonom predviđeno da se može donirati embrion. Embrion je čovjek. Ko ima pravo da jednog čovjeka ustupi drugom, bez obzira koliko su humani motivi? Gdje su ljudska prava tog embriona? Umjesto na jednom mjestu da živi na drugom mjestu. Ni roditelji nemaju pravo, meni se čini, sa moralnog aspekta da ustupaju svog čovjeka koga su stvorili nekome drugome. Ovdje ima još mnoštvo drugih dilema u ovom zakonu, pa kad bi se ovako nešto dešavalo u opštoj besparici, mogli bismo postati svjedoci toga da se trguje ljudima, još nerođenim ljudima. Da li smo mi kao društvo spremni da spriječimo takve mogućnosti? Meni se čini da nismo. S obzirom na veličinu Crne Gore, vrlo bi moguće bilo da se u budućnosti desi da jedno dijete koje se rodilo takvim putem stupi u brak sa drugim djetetom koje je raslo u prirodnoj porodici, a da budu brat i sestra. Mislim da su to takve mogućnosti, s obzirom na malu zajednicu koju živimo, da su enormno uvećene u odnosu na velike zemlje koje su prihvatile ovakve zakone. Zbog toga smatram da bi ovaj veliki problem neplodnosti partnera trebalo riješiti prije svega na drugi način ili pomoći, povećati broj mogućnost vantjelesnih oplodnji na račun države. Recimo ako je sada 3 pokušaja besplatno, da bude 5 pokušaja besplatno. Mislim da bi na takav način u velikoj mjeri mogli da izbjegnemo brojne probleme o kojima sada govorim. A kažem, ja ne mogu do kraja da dovedem ovaj stav jer nisam čula mišljenja drugih i argumente drugih, tako da ta javna rasprava za ovaj zakon koji tretira jednu vrlo osjetljivu materiju, mislim da je bila neophodna i da nedostaje i možda bi trebalo odložiti ovaj zakon. Međutim, mi u ovom trenutku govorimo o 10 do 15% ljudi koji nemaju šansu da prirodnim putem začnu, ali šta je sa onih 85 do 90% ljudi u Crnoj Gori koji bi vrlo rado imali djecu i imaju djecu, ali ne onoliki broj koliko bi oni željeli? A zašto nemaju tu djecu? Zato što je toliko razorena privreda i sve oko nas da oni jednostavno nemaju mogućnosti da djecu izdržavaju. Crnom Gorom hara bila kuga i nisam ništa novo rekla, ali možda će nekome poslužiti sljedeći podaci. Stopa prirodnog priraštaja 1961. godine u Crnoj Gori je bila 20,4%. 2000. godine je bila 6,2%, a 2016. godine 1,8%. Ovo su dramatični podaci. Ovo su dramatični podaci koje u vladi niko ne razmatra. Apsolutno. Gdje su nam podsticajne mjere za rađanje djece? Pošto vidim da ima vrlo malo vremena, samo ću reći, svi onih 10.000, 20.000 ljudi koji se okupljaju na Trgu slobode, sigurno bi sa zadovoljstvom podržali mogućnost da se podsticajne mjere u pogledu povećanja nataliteta urade u vladi i da to bude jedan od predloga zakona, a ovaj da se paralelno radi i da se vide sve mogućnosti kako bi on bio što humaniji i da bi se izbjegle neželjene posljedice. Ja nigdje nisam pozvana na javnu raspravu, a pozvala sam se na izjavu gospođe Nade Drobnjak koja je rekla da nije bilo javne rasprave. Ja tu javnu raspravu nigdje nisam uočila, pratim stvarno dešavanja u političkom životu Crne Gore. Ovo što sam htjela da kažem, nije pitanje propisa, ono o čemu sam ja govorila, prvashodno, nego etičko i moralno pitanje. Da li smo sagledali sve aspekte ovog zakona? Mnoge stvari su tu problematične. Ovdje se dosta o tome čulo, ja sam samo jedan aspekt ovdje pomenula. Ali bih nastavila sa drugim dijelom svoje diskusije, a vama odgovarajući. Znači, nama je veliki problem u Crnoj Gori natalitet. Ja mislim da ovaj zakon, pored toga što je, kao što sam rekla, povuđen humanošću i njegovo donošenje nije samo pitanje altruizma države prema ljudima koji ne mogu da imaju potomstvo, nego i zbog toga što svaka normalna država pokušava da se biološki njeno stanovništvo nastavi i uveće. A kako je to kod nas, evo rekla sam vam malo prije, a evo još jedan podatak. Od 2001. do 2016. u Crnoj Gori je 20% manje učenika. Da li ovo znači da ova država šminka ovakvim zakonima stanje, a ono što je suštinski važno u Crnoj Gori, povećanje broja stanovnika, da o tome ništa ne radi? Zašto ne radi? Zato što je ovoj vlasti lakše da upravlja sa manjim brojem ljudi. Manji broj ljudi u životu, na socijali, u medicinskim tretmanima i tako dalje, ali ih ne fali u biračkom spisku. Za birački spisak u istom periodu 60.000 ljudi je uvećan birački spisak. O tome se radi. Hvala.